Orthodox Celts je najpoznatiji bend sa ovih prostora koji izvodi tradicionalnu irsku muziku i koji je opstao čak 15 godina. Kada govorimo o Srbiji, muzički ukusi su raznovrsni i veoma različiti. Ide se iz krajnosti u krajnost, no bend Orthodox Celts je jedan od onih koji svi mogu da slušaju bez obzira na godine i muzički ukus, jer energija koju oni šalju svojoj publici je neverovatna. Pre 15 godina baš ovde je sve počelo. Prvi koncert Orthodox Celts održan je u KST-u. Da li zbog nostalgije ili nečeg drugog, bend je odlučio da ponovo zasvira u bašti ovog kluba. Prvi St. Patrick's Day je ovde održan, a prvi koncert je bio u nekadašnjem bunkeru Doma omladine 9. novembra 1993. Bar što se mene tiče, znači to je moj prvi koncert. A prvi koncert Kelta je bio za St. Patrick's Day 93. Znači u martu 93. Dakle, 15 godina kasnije pun KST, repertoara pesama skoro sličan, a publika, da li je ista? Mislim da je specifičnost ovog koncerta upravo u tome što video sam neke ljude koje nisam video od prošlog koncerta u KST-u, a to je bilo pred tačno 8 godina. I sad zanimljivo je da li je to zbog mesta samog ili je zbog te intimnije atmosfere koju sam KST nosi kad su koncerti u pitanju, verovatno i ovo drugo, a na kraju krajeva možda i neka nostalgija, znaš. Svi smo se jako lepo provodili u tom KST-u tada. Koncert još nije počeo, a obožavaoci idu hodnikom KST-a i komentarišu kako već sada nema piva. Navikli smo da na koncertima srpskih Keltsa potekne reka piva, ali frontman benda Alca Celtic, iako u svim svojim pesmama peva o pivu, viskiju i sličnim alkoholnim pićima, to ne konzumira. Pitamo ga šta se dešava sa pivom, hoće li ga biti u dovoljnim količinama. Pravo da ti kažem, nije nam prvi put da se srećemo s tom situacijom, ali sva sreća mene to ne kači. Ti nećeš koristiti pivo večera? Ne, moja ciljna grupa se svodi na šveps, na kiselu vodu i tako. Da li je moguće, pevaš o pivu, piješ šveps, kiselu vodu? Pa znaš kako, moje bure piva je odavno popijeno, tako da kad jednom dođeš do dna, onda ukapiraš da kao nema duplo dno i to je to. Što je bilo, bilo je. 30 minuta je do ponoći i vreme da se počne sa svirkom. Mi smo iskoristili još koji sekund da pitamo kojom pesmom počinju, a kojom završavaju nastup. The real me. A završavate? Publika bira završetak ili vi? Zavisi od biseva, naravno. Znaš, ali u principu negde tradicija nalaže da drinking song bude poslednja. Jedino je dozvoljeno kao korekcija u smislu da li će da bude na bis ili u regularnom delu, ali u principu šta, kad nema bisa, onda je obično regularno, tako će bude i večeras. A sad, u zavisnosti od biseva, vidjet ćemo koja će bukvalno zatvoriti cijelu priču. Šta će da im poručiš sa scene, publici? I nekim novim klincima? Pa nisam ja nešto večeras raspoložen za filozofiranje, večeras sam pre raspoložen za tu baš bukvalno intimniju atmosferu, tako da svašta će to da bude. Dobro, ajde da vidimo. Paš? Ti ideš, ali tako sada? Pa. Bašta KST-a bila je potpuno ispunjena. Bend je počeo da svira, a prvi redovi su već počeli da se talasaju. Jaka energija Sabine povukla je celu publiku da igra u ritmu irske tradicionalne muzike. Pevalo se Drinking Song, Wild Rover, Far Away, Green Roses i druge pesme. Vreme prvi sat vremena koncerta bilo je u korist publike, a onda je pala kiša. Ali ona ništa nije pokvarila. Sve se nastavilo kao da se ništa ne dešava, jer muzika i energija ovog benda nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Koncert je trajao više od 2 sata do ranih jutarnjih časova. Bend je nastao 90. godina, a razlog je jedan jedini. Pouksi, bend koji je inspirisao srpske Kelte da započnu poglavlje irske muzike na našim prostorima. Jer Pouksi su u stvari glavni povod, ne znam da li uzrok, ali povod sigurno bavljenja irskom muzikom. Da nije bilo njih,
pitanje je da li bismo se mi osmelili da toliko duboko krenemo u Irish, pored već postojeći pop i rock matrice. Od 90-ih pa do danas, dosta toga se promenilo na našoj muzičkoj sceni. Došli su neki novi klinci, neki bendovi su nestali, počela se sluša neka druga muzika, ali Keltsi su opstali. Ono što je sad evidentno u ovom trenutku, to je da neki bendovi koji su tada krenuli i koji su praktično izneli, ajde uslovno rečeno, rock'n'roll scenu, jer tu je bilo svega, ne samo čistog rock'n'rolla, znači tu mislim pre svega na bendove tipa Iceburn, Sunshine, Gobline, Nas, Darkwood Dub, Delarno Band. To je ipak bila neka scena koja je pre svega to radila, mahom zbog sebe je počela to da radi. Onda je to preraslo zaista u neku, uslovno rečeno, alternativnu scenu. Činjenica je da sada, posle tih ne znam koliko godina, odjednom se doživljava, pa ne mogu da kažem sad bukvalno renesansa, s obzirom da nijedan od tih bendova nije bukvalno prestajao da radi, ali recimo neki revival baš tog talasa, s tim što to više nije talas novih nada, to je sad već nešto drugo, znaš. Ali u svakom slučaju, pomalo kao da se rock vraća na ono mesto odakle je krenuo, kao da se krug na neki način zatvori i da kreće sad neki novi početak. Činjenica je da od nastanka pa sve do sada nijedna veća manifestacija ne može da prođe bez Keltsa, što je veliki uspeh premda ne sviraju komercijalnu muziku. Ali mi imponuje u tom smislu što je to dokaz da smo ostavili trag na sceni, znači ostavili smo trag svog postojanja i svog rada. Znači, opet, znaš, opet podlačim, nama nije bio cilj da budemo slavni i ne znam šta. Mi jednostavno volimo to što radimo. Ovo je samo plus što i drugi to vole i što jednostavno prepoznaju, ja se nadam to što smo mi u stvari hteli da iznesemo tu, pa ne mogu sad da kažem naivu, ali ajde tu neku iskrenost kroz muziku. Na koncertu smo mogli da vidimo izmešane generacije, ili bolje rečeno ljude različitih godina. Pa tako možemo vidjeti neke nove klince koji možda po prvi put dolaze na koncert Keltsa, neke ranije fanove, ali i starije građane kao i roditelje sa decom. Čudno je to, ali muzika Keltsa sve njih spaja. Možemo slobodno reći da je do sada ovaj bend čuo nekoliko hiljada ljudi i da je na nastupima prošlo nekoliko generacija publike. Sabine je to više nego očigledno. Svaki put kad sviramo u Beogradu, prvo obratimo pažnju na ove prve redove, s obzirom da u principu njih i vidiš, jer kad te onako zaslepe reflektori, ti vidiš do nekog 10. reda. U poslednjih, pa recimo 5-7 godina, u tih 10 redova jedva da je 10% stalnih. Stalno se menjaju i svaki put je prosek godina u tim prvim redovima isti, što znači da stalno